Kandidat za odbornika liste Pirot protiv nasilja Čedica Đunić na konferenciji za medije govorio je kako navodi o nepravilnostima u radu javnog preduzeća Gradska toplana. Između ostalog, Đunić postavlja pitanje zašto toplana angažuje advokata, sa kim se toliko tuže, ako njihovi pravnici, navodi, nisu u stanju da iznesu sve te tužbe. Između ostalog, Đunić kaže da su uspjeli da zaustave još jednu aktivnost toplane koja je po njihovom mišljenju nepotrebna, a pokrenuo je njihov koalicioni partner, grupa građana Najbolje za Pirot, u prethodnom sazivu Skupštine o zameni krova na Energani Senjak. Doktor Žarko je poslao zahtev za dostavu informacija od javnog značaja. Evo tog odgovora. A u prilogu, pored toga, imamo i kako su oni opisali potrebne radove koje navodno treba izvršiti. Evo. Kada smo stavili do znanja da bi mi tražili i veštačenje i ekspertizu toga, oni su odustali od izrade novog krova i tako smo spasili budžetu i ljudima ovog grada 70.000 eura, koje bi bile nepotrebno bačene u sanaciju krova koji ne treba sanirati. Najprostije narodski, ni krov od borove građe nigde nije propao za 10 godina, kamoli ova čelična konstrukcija sa trapeznim limom i opšivkama. Sporan je i zajam koji toplana traži od deponije Pirot za fudbalski klub Radnički, kaže Đunić i podseća javnost da je direktor toplane i predsjednik fudbalskog kluba Radnički. Đunić kaže da je sporan izveštaj revizora o radu toplane za 2022. godinu, dodaje. Kao bivši menadžer ja mogu da vam kažem da će se prvo preduzeti optimizacija. Optimizacija se izvodi na dva načina, da vas ne davim time, ali optimizovat ćemo firmu, zavešćemo red u finansijsko poslovanje, dalje smanjit ćemo i tu tenziju koja postoji između građana i toplane kao pružaoca usluga, jer kažem vam, u neposrednom kontaktu sa ljudima došao sam do zaključka da su ljudi vrlo, vrlo nezadovoljni njihovim ponašanjem. Radom ili ponašanjem? Pa, birokratijom, najpreciznije rečeno. Konferenciju za medije Đunić je počeo informacijama o, kako navodi, nemilom događaju koji se 10. decembra dogodio u selu Jalbotina. Mi smo primili telefonski poziv od zabrinutih meštana nešto pre 18 sati. Direktno iz izbornog štaba otišao sam na teren jer nam je rečeno da je prebijen simpatizer opozicije meštanin sela. Reč je o Draganu Coliću, rođenom 1959. godine. Prvi razlog za ovo prebijanje je to što je javno podržao opoziciju na skupu u selu u okviru naše kampanje. Drugi je taj što je otvoreno rekao da je za promenu vlasti SNS aktivistima koji su delili pakete, što je njih isprovociralo da ga prebiju lopatama. Razmena mišljenja protekla je tako što su Draganove reči iskoristili da ga pretuku. To je možda primereno po nekom njihovom stranačkom, da kažem, poslovniku, ali nije u redu. Mi smo čoveka odveli kod lekara, u policiju, zatim vratili kući. Danas organizujemo prevoz da ode na dodatne lekarske preglede, normalno po savetu lekara. Sam Vladan Vasić je posetio kuću jednog od nasilnika par dana pre nemilnog događaja u sklopu svoje kampanje. Đunić je ovom prilikom pozvao sve političke aktere da se u okviru svoje predizborne kampanje ponašaju pristojno i dostojanstveno.